četvrti moj Aca Popović u životu, da ne kažem u karijeri, ne volim tu reč, drugi Aca Popović sa Egonom. Ogromno zadovoljstvo i ushićenje i radost rada sa Egonom i ovaj put osjećam. Sa Egonom je, nikad nisi zapravo na svom, nikad nisi u onim depojima svog emocionalnog, profesionalnog, glumačkog nekog pamćenja. Dosta težak proces sam imao, taj proces se nastavlja i sad posle ovog obraćanja i razgovora sa vama i večeras i sutra. Egon je takav, traži da se ogoliš potpuno, da sve naslage, one svoje pogrešne, zbaciš sa sebe i da primiš nešto novo. To jeste ono što je možda najveće iskušavanje moje u ovom trenutku, ali i velika radost, ako pretpostavim i pomislim i poverujem da sam na dobrom putu i da će taj Bora Schneider da zaživi. I to baš tako kako Egon to traži i očekuje od mene. Sećam se, na probi smo, analizirajući sve ove pojavnosti Acine u mentalitetu, došli smo do jedne rečenice, citiraću ili ću parafrazirati, kaže, to su ljudi koji celim svojim bićem veruju u ono što govore, ne razmišljajući da li je to istina. I sećam se rečenice, Egon je rekao, kaže, energija zablude je dalekosežnija i veća od energije racija. Tako i ovi ljudi u sudaru sa velikim idejama, koje su u osnovi i plemenite i humane, u sudaru sa svojim mentalitetom, zapravo i suštinski ne uspevaju da se nose sa tim. I mi dobijemo plejadu ljudi, rekao je Egon, sećam se da je spomenuo Egon, da je rekao, kaže, ovo je, kaže, predstava o onima koji grade i o onima koji razgrađuju, dakle, ne onima koji ruše. Rušenje je kratak proces, efikasan i brz, a razgrađivati nešto, to je jedna dugoročna tema koja se proteže. I Bora je Schneider zapravo naš daleki rođak i predak, i postojao je, postoji i danas, i ukoliko mi, jeli, kao pojedinci, ako ne skupimo snagu da oprostimo, kako nas na to poziva Aca Popović, ja sam ubeđen da ćemo i u onim vremenima koja nam predstoje, da ćemo imati Schneidere umesto profesionalce i umesto znalce. Iz koji god komad da sam radio Acin, uvek sam nalazio neku dobru rečenicu koja je imala neku dimenziju i meru biblijske rečenice, ako tako mogu da kažem. Aca Popović i ovim svojim radom i ovim svojim pisanjem, koje je dosta oštro i to je jedan paražanr, mislim, to svakako morate videti, da ne provodimo i da ne stvaramo hipoteku sobstvenih izjava danas ovde. Aca Popović jedan drugi svoj komad završava rečenicom, to jest karakter, razvoj lika, rečenicom, svako treba da bude, znam, kaže, samo jedno, kaže Gospava u Mrešćanju Šarana, znam samo jedno, svako treba da bude tamo gde mu je mesto. Ovo je plejada našeg karaktera, našeg mentaliteta, gde dosta nas dobrano ne zna i ne prepoznaje gde mu je mesto. Tačno znam šta je Aca mislio kada je govorio da treba da praštamo i da treba da oprostimo jedni drugima. Znate, Aca koji verovatno nije bio verujući i po predanju i po tome što znamo o njemu, on je jednu iskonsku stvar zapravo izgovorio, i oni koji su verujući, kad dođu po oprost, oni dobiju poslušanje, kaže im se, idi i ne greši više. Tu je kvaka. Tu je kvaka. Zato taj proces razgradnje, bez obzira koliko smo se puta suočili sa našim greškama i sa razlozima da tražimo oprost i da nam bude oprošteno, taj proces razgradnje traje i proteže se. Zato je Bora i naš savremenik i naš predak, i ukoliko mi budemo i dalje nastavili da grešimo, da ne dajemo i da ne primamo oprost, ja verujem da će se Bora protezati i u one buduće dane. Znate, to je dugotrajan proces, i ovaj zemljotres u Turskoj
je tako devastirao sve i razgradio zato što je trajao dugo. Da je to bio udar koji je trajao 5-6 sekundi, pa prođe, pa ajde se pokupimo sad da vidimo, da uskupimo šut i da izgradimo što možemo. A ovaj zemljotres je tresao njih čitava 4-4,5 minuta. A nas zemljotresa ovde, mi potrese ovde trpimo naše potrese našeg mentaliteta, mi ovde nosimo na grbači svojoj čitav jedan prošli vek i preneli smo ga u ovaj vek. To sam hteo reći kada sam pričao o razgradnji, ne rušilaštvu, nego o razgradnji. Mentalitet je taj. Ovde se ovi se ljudi sukobljavaju sa mentalitetom zato što, pa i sam kao neki mali poslodavac i neko ko ukazuje poverenje pojedincima i ljudima, i sam se suočavam sa time da je to deo našeg folklora i našeg mentaliteta, da mi ne uradimo pravu stvar koju treba da uradimo, već da je verbalizujemo i da pričamo o njoj. Kaže, nije cilj danas ljudima da urade pravu stvar, nego da smisle pravi izgovor. Tako i ovi kraljevi svoje palanke i svoje opštine su puni izgovora i gledaju samo kako da se izvuku kroz ono što je opet bio jacin termin verbalizam. Raditi. Treba raditi, treba stvarati.